Kako je arhitekturu jednu umetnost zamenila druga, slikarstvo? Pa naime, nije zamenila, nego je to jedan nastavak, i u stvari ne nastavak, nego jedan zajednički, da kažem, imenitelj jednog i drugog. Slikarstvo je isto deo arhitekture i obrnuto, mogu da kažem, tako da to zavisi samo kako se iskazuje. Šta vas inspiriše? Inspirišu me posebno neki doživljaj, da kažem, više nego neke misli, neke senzacije, tako, znači, bazirano na nekom doživljaju, odnosno emociji koju bih želao da prenesem na platno. Mislim, doživljaj nekog motiva, da li je to urbani motiv u kome se događaju neki određeni utisak, jer obično danas ljudi prolaze pored tih i nalaze se u takvom nekim, ne mora samo u gradu, nego i uopšte u prirodi, a možda ne uvek ne dožive taj prostor ili tako nešto. I onda meni je cilj da, ako to uspem, da prenesem na platno taj utisak. Često putujete i izlažete u prostorima gde svakodnevno cirkuliše mnogo ljudi. Koliko je važno za umetnika da njegovo delo izazove lepu emociju? Moje shvatanje umetnosti, odnosno i slikarstva, je u stvari deo života. Znači, i život i umetnost, kao i, da kažem, slikarstvo i ostale umetnosti. I smatram da treba da je namenjena ljudima, znači ne da ljudi to dožive, ne da im se objašnjava, nego da svaki običan čovek, da kažem, koji nije edukovan, da nešto, da mu se objašnjava, znači da nije potreba neki tumač ili prevodilac, da kažem, po znakom navoda, da objašnjava šta je ta umetnost, odnosno slika, treba da znači, nego da sam čovek doživi. Znači, to je moje lično shvatanje slikarstva. Na vašim platnima žive uspomene iz vremena i prostora koje vraćaju sećanja na gradove i predele, koji ostaju uvek u ljudskom pamćenju ili inspirišu na nove odlaske. Pariz, Venecija, Beograd u maniru impresionizma i ekspresionizma. Zašto? Smatram da su to pravci koji nisu prevaziđeni, nego naprotiv, večni u istoriji umetnosti, odnosno slikarstva. I jednostavno, oni pružaju tu mogućnost da se tako izraze slikar, odnosno umetnik. I zato ti doživljaji, odnosno utisci, najbolje se na taj način putem tih pravaca može da dočara, odnosno da se prezentuje u tom smislu. Rekli ste za te ranije periode ili sadašnje, ti gradovi, ne znam, koje ste naveli, zato što oni u sebi nose neku posebnost, da kažem, ne samo lično moju, nego uopšte generalno, koliko sam ja video u svetu, neku romantiku, neku ljubav, neke emocije lepe u tom smislu. Mada, ja kažem, svake mesto ima to u sebi, čak i selo ili tako dalje, samo to trebamo mi da prepoznamo. Znači, stvar je u nama, da mi prepoznamo ono, a ovo je već tako po nekoj, da kažem, nekom vremenskom periodu, već su ti gradovi, odnosno ta mesta, zato koje ste vi naveli, u celom svetu su poznata, pa sam zato eto malo inspirisan time, tako da sam došao do toga. A prethodni period, 1930. godina, 1800. i neka, vraća me u neko vreme koje je bilo manje opterećeno ovom savremenom tehnologijom i svim tim savremenim novotarijama, da kažem, koje su uvele ljude u neku novu eru, novi tempo ili već ne znam kako da to može da se izrazi, koje u sebi nosi neku drugu energiju, drugo vreme, i onda sam ja, neću da kažem nostalgija, ali vreme koje je možda u sebi nosilo više te romantike, neke ljubavi i neke
pravih emocija, jer su možda danas ova tehnologija možda malo izbrisala te emocije, a čovek je deo emocija. Najviše sadrži se u ljudima emocije. Razum je jedan mali deo. Emocije je kao santa leda, ono ispod podsvesti i tako dalje, da sad ne bih, to je neko moje razmišljanje. Tako da je ljudima potrebna ta emocija, taj doživljaj. To je nesumljivo, jer to je deo prirode. Ljudi su ipak deo prirode, nisu tehnološka bića, tako roboti i ostalo i tako dalje. Ako sam uspeo nekako da objasnim, eto,